Evo, na Presečinskom jezeru. U pozadini se čuje trimer za travu, ali ono što možemo vidjeti je koliko se zapravo jezero povuklo zbog visokih temperatura. Zapravo do ovde bi trebalo da je jezero, s obzirom da je to posle toga malo viši teren. A i na osnovu trske i ostalog što je maltene ostalo u suvom blatu, to je sa sušenom blatu. Tamo se vidi Ševar. Ćemo vidjeti put okolo kako, šta može da se usnimi.